sviđa mi se sam koncept sajma, izlaganja, medijska propraćenost i organizacija samog sajma. Preporučio bih da obavezno iduće godine uzmu učešća, jer manifestacija koja ima perspektivu i koja se očigledno sve više i više širi i donosi samo dobre i pozitivne stvari u svakom poslovanju. Ko će primetiti nekog malog proizvođača ako ne postoji neka ovakva manifestacija? Zato mislim da je sjajna manifestacija. Apsolutno pozivam sve proizvođače visokokvalitetne hrane ili one koji misle da imaju visokokvalitetnu hranu, a nisu sigurni, da se prijave. Definitivno iskustvo više, odlično iskustvo više, nešto što u regionu nema i što zaista moraju da iskuse i vredi doći, mnogo toga mogu da nauče i, kažem, prilike za dalju prodaju i širenje njihove mreže, kako ovde, tako i preko, fantastično. Naši utisci su vrlo, vrlo pozitivni zato što smo imali benefite od prethodnog učešća na sajmu, tako da sve pohvale. Drugi put smo na sajmu, utisci su naravno pozitivni, čim smo i ove godine ovde. Iskustva su nam dosta pomogla u poslovanju protekle godine i nadamo se da će rezultati ove godine biti veoma uspešni. Sjajni utisci, puno ljudi, svi su zainteresovani za naš proizvod zato što se Mocamela prvi put pojavila na ovom festivalu. Pošto sam prvi put ovde, ja sam fasciniran uopšte ovako divnim ljudima i ovako raznolikosti šta Srbija može da ponudi, ovako veliki spektar lepe premium hrane. Već sam dobio neke kontakte, neke indikacije da će se desiti tako nešto lepo, da ne moram da mogu da razmišljam o našem tržištu, jer nam je inostrano tržište prioritet. Ono, wow, još nismo bili na jednom ovako sajmu, gde od organizacije, samih štandova, ekipe koje izlaže ovde, sve perfektno. Drugi izlagači, ljudi iz organizacije i sami posetioci, nekako stvarno ekipa koja se ovde nalazi je posebna. Ja da se pitam, mi ne bismo odlazili odavde.